Imamo jedan veoma veliki projekat, odobreno je ponovni projekat od strane ministarstva, zahvaljujem se mojem ministarstvu prosvete, rekonstrukcija krova. Inače, to je vrednosti 8 miliona dinara. Ovaj projekat će se, nadamo se, u toku je postupak javne nabavke i nadamo se da će se sve završiti do septembra meseca, vi ćete naravno u toku, kažem. Mlekarska škola još od 90. godina muči muku, imamo problem sa nekvalitetno odrađenim krovom, tako da svake godine smo imali procese krečenja, gletovanja, tako da nadam se da ćemo sada konačno staviti tačku na taj problem. Naravno, tu su još dva projekta koje čekaju javne nabavke, već i od prošle godine najavljivan projekat, otvorena učionica u prirodi, obezbeđena su sredstva i ograda prema ulici Nikole Pašića, ali kažem, kapitalni projekat koji će se izvoditi ovog leta, nadam se da će sve biti uspešno završeno, je rekonstrukcija krova škole.